Tužno mu je leto. Srki! E! A šta si pričao prošle nedelje samo da su pogođeni pevači i muzičari? Ima neko još? Dobro, Mile. I bio zanimanje. Dobro, Mile. Evo, ja, Mile, tebi se posebno izvinjavam. Da, mada i ti si umetnik. Znam, i vi ste tonci pogođeni, slažem se. Mokrom čarapom. Baš ste pogođeni, naravno, razumijem. Koga ti da ozvučavaš, jel tako? Ako nema ko da priče peva, znam. Ali, kako ja ti kažem, mi smo se svi snalazili. Snađi se, majku mu. Uvijek imaš stranih plaćenika čiji stan treba ozvučiti. Znaš, imam ja jedan broj funkcionera jednog. Daću ti, vidjet ćeš, druže, imat ćeš posla preko glave. Ima da ideš od stana do stana ko Jehovin svedok, a para samo kaplje. Ne moraš ti da pitaš da li žele da te puste. Šta više, ti sam ulaziš kad oni nisu kod kuće. Moraš da se snađeš. Evo, imam ja druga jednog, Miroslav. Ne znate vi njega, on je taksista. Mislim, možda ga i znate, u stvari. Taksista Miroslav. Odličan je. Ta je svakog vozio. Znači, kad on krene da priča, no, ne bi to. Uglavnom, svi su rekli da je teško biti taksista, naš, ono, tokom korone. Kako da radiš od kuće kao taksista? Zato se Miroslav dosetio. Pa i šta je lik napravio? Znači, nevjerovatno, čekaj, ne znam da li imam. No, ne bi taj, imam tu, ali... Napravio lik aplikaciju za sve one kojima nedostaje vožnja taksijem. Odnosno, ne vožnja sad, ja preterujem, nego priča sa taksistom. Znaš, pozoveš ga preko te aplikacije na video poziv i kažeš mu kuda ideš, kao, mislim, ne ideš ti nigde, ideš ti, znaš. Nego, ti kao, i on ti uključi taksimetar. I krene da ti objašnjava, znaš, odmah kreće kako je korona u stvari svetska zavera, da nas sve čipuju, onda malo pretresite politiku, može malo sport ako stignete i to je to. Kad istekne 15 minuta ili koliko već vožnja traje, šta ja znam, ako ideš, ne znam, nija u Kaluđeriću, to je sat i po, on ti pošalje cifru. Ti mu platiš preko e-bankinga i gotovo svi zadovoljni. Pa si ti cara. Pazi, čak je lik, inteligentan bre, on je čak pakete napravio. Tipa, ako razgovor počne sa onim, pa dokle će više da pada? Ili, znaš, ali upekla zvezda, to je 180 dinara start. A ako odmah počnete sa vređanjem vlade, to je 230, znaš. Pa mora i on na sebe malo da misli. Čak i smislio efekte. Pazi, da bi bio jači doživljaj toga, vožnje, na primjer. On vas cimne, vama zavibrira telefon i onda on, izvini, brate, jesi vidio što me budala isekao? Brate, danas svi voze i pevaju, ali dobro, to je nebitno. I sad, ti se pitaš, vjerojatno, koja će budala to da plati, Mile, je li tako? Ne bi verovao koliko budala živi na ovoj teritoriji. Ne bi verovao. Lepo kaže ona izreka, ima posla ko hoće da radi. A ima i ona druga. Za budalu uvek ima posla. I kad spojite ta dva, Miroslav fino radi s budalama. To je to. Ili pazi, moj komšija, e to još nisam vidio, majke mi. Sima, on je policajac. I onih nekoliko nedelja, znaš ono kad je bilo kao najteže, zatvaranje, totalni karantin i to, tad je on radio od kuće. Ja nisam znao da to može. Ali saznao sam na teži način, nažalost. Pazi, krenem ja kod komšinice u susednu zgradu, samo da uzmem neku čokoladu, jer ona drži prodavnicu u kraju, ali sad radi od kuće, pa idem kući kod nje. I uglavnom, pa nisam, pa ne znam da li sam 10 minuta prešao zabranom kretanja. Ma koji 10? 5 minuta. Komšija Sima sa terase. Stoj! Kući pošao, zabrana kretanja. Čovječe, ili me zezaš? Čekaj, čovječe, znaš, stoji na terasi u uniformi. Sve je regularno. Još izna onu rotaciju, ključio. Piče ona svetla, ko u diskoteci? Majke mi, čovjek radi od kuće. Zamisli, koji male treba da budeš da ti se to desi? I ja njemu, ko daj komšo, daj nešto da se dogovorimo. Znaš, normalno. Rekao, idem po čokoladu, vraćam se brzo, šećer mi je opao. Kaže on, ajde da se dogovorimo, kaže meni da uzmeš, kaže, hleb i mleko i donesi mi, kaže, ali nemoj neko da te vidi slučajno, rekao, važi. Posle mi isprijateljili, ono, za***o se lik. Posle mi seli, pričamo, kaže on, saobraćajci su radili od kuće, znaš?
Kaže, sede kod kuće i gledaju one saobraćene kamere preko interneta. Znaš ono gde se vidi, ne znam, Branko Mo, Zeleni Venac i to. I gledaju i nerviraju se što ne mogu nikoga da kazne. Ma čak i da mogu da su tamo, koga ti da zaustaviš? To malo kola što prođe, ili su policajci, ili policajci u civilu, ili ako je neko treći, taj svejedno ima jaku vezu. Čim krši policijski čas, ovaj ga ti zaustavi, napiši mu kaznu. Jer ako pogrešnog zaustaviš, naplatiš mu kaznu, ovaj pozove, na kraju ti moraš da platiš policajac. Teo Mile, i sportisti su bili u nezavidnoj situaciji. Evo, samo jedno pitanje, gde Ivana Španović da skače? U stanu? Pa znaš koliko njoj stan treba da bi se zaletela i skočila više od 7 metara? Pa to nema u Beogradu na vodi da kupiš. Mada i da skoči, ko će joj verovat ako je sama u stanu? Ej, skočila sam, važi, važi. Jesi. Zove Olimpijski savez, ljudi, skočila sam, majke mi, važi. Jeste, evo, troset sam preletela. Ili Novak Đoković. Kako, šta će on? Da se potpiše na kameru kod kuće? Mislim, nije da on ne može sebi da kupi, da priušti televizijsku kameru. Ali nije to to, znaš, ne pre to milioni ljudi. I kome će da da reket? Svoje ženi? A nije to njoj fora, nju to ne zanima. Ona je solarna joga, zdrava hrana. Šta je briga za reket? Ali koga je možda najviše pogodila korona? Baš sam razmišljao. Jeste, medicinari su gadno drljili, radili danju i noću u teškim uslovima, slažem se. Najgore su prošli oni teoretičari zavare što se bave harpom. Znate onaj harp, ono što utiče pa nas, pa to, pa sve, pa vreme, pa kiša, pa Rusi su to, pa mi smo poludili, Rusi nisu imali kišu kada je bilo svetsko prvenstvo, to je sve harpom. Jer sad više niko ne priča o harpu. Gde su ti ljudi, znaš? Sad su neke druge teme, kako je vakcina zlo, kako Bill Gates hoće da nas čipuje. A teoretičari zavere, harp, jadni, odoše u zaborav. Gde su oni? Pitali ko za njih? Od čega žive ti ljudi? Jedino ako se nisu prekvalifikovali pa prešli na koronu. Uglavnom, evo Mile i tebi sam ispunio želju. Nismo samo mi, slažem se. A sad pazi kako ozvučavaš. Konačno si dobio priliku da radiš. Publika stiže, pa molim te da se čuje. E, gde ste ljudi? Uff, o, kakav dan. Znači, mrtav sam umoran, baš mi se večeras ne radi. Je li puno večeras? Krcato. E, dvoje, troje. Jadni oni, jadni oni. Dvoje, troje, tamo ne toliko i dozvoljeno da dođe. Treći dan, kako se selim u novi stan. Ne može sve prebaciti odjednom, nema Boga. Ima ona narodna izreka i velika mudrost. Kaže, ko se seli, taj se ne veseli. Ja sam još pod utiskom. Mislim, utisnula mi se nogica od veš mašine u palac. Kad nam ispala, kum, ne može da digne, bole ga leđa, sad mene palac boli. A što imam nepotrebnih stvari po stanu? Jeste svi seleka? Jeste vi videli to? Ja ne znam da to samo ja imam ili svi. I to nikad ja ne, znaš, to niko nikad ne primeti, osim kad se selimo. Ljudi, ja sam našao 12 pari patika. Ja dva para nosim svakodnevno, u zavisnosti od prilike. Treći par čuvam za planinaranje, a posljednji put bio na planinarinu 6. osnovne. Imam jedan par za festivale, ono. U njima više prašine nego i za televizora. Ostale patike realno ni ne koristim. Ali žao mi baciti patike, znaš. Imam uspomene u njima. I onda sam ih poređao pored kontejnera ispred zgrade. Nek se nađu nekome, znaš, nek što kažu, nek neko uđe u moje cipele, ima ta izreka. Ali znaš što mi je bilo čudno? Neki dan dolaze poštar, ja ga vidim, šeta zgradom u čarapama.
Rekao, prijatelju, gde su ti cipele? Kaže on, pa vidimo, sad se svi izuvate ispred zgrade kod kontejnera. Nisam mu ništa htio objašnjavati. A da ne pričam o fioci, koju sam i zaboravio da imam, a u toj fioci, ljigavac. Znate šta je ljigavac? Ono što se lepi gore, kad bratiš iznad nastavnice, a njoj ovako curi dole. Znači, ljigavac. CD grupe Ruž. Ko je to još ide? Ne, možda se i ne sjeta, nema veze. Našao poster Huse iz Beat Streeta. Pa sve stvari na koje je i Bog zaboravio. I onda kad kreneš da bacaš te viškove, shvatiš na šta si sve bacao pare, a nikad nisi ni obukao, ni upotrebio. Pakovanje kondoma iz 2017. Znaš, onaj Romed, onaj tanki, to se ne koristi. Onda majica, nisam ginekolog, mogu da pogledam. Kad sam to kupovao, majko moja. Nakupi se to krša uglavnom. Uglavnom sačekao ja lepo noć. Da me niko ne vidi, da nosim one Villerove goblene. I onaj milje, znaš, od televizora. 3 minuta straha i rešen problem. Mada prvo sam te goblene hteo da stavim pored kontejnera, nek neko uzme. A drugo mi kaže, brate, niko nije toliko jadan da to pokupi. A da ne pričam o tome, kad sam u istoj toj fioci našao uspomene bivših ljubavi, pa šta tu svega ima, e. Privezak za ključeve koji ti je kupila u Turskoj. Pa šarene salvete sa tragom njenih usana. Pa šarene salvete sa tragom njegovih usana. Mislim, to ne znam čije je bilo, to sam tu tako našao, bez, ne znam, to je neko ostavio. I šta onda sa tim raditi? Znaš, kako baciti to glupo ti u kontejner, znaš? Realno, samo ti skupljaju prašinu, premeštaš uspomene iz fioke u fioku i viđaš ih samo kad praviš veliko spremanje. Znate što im pala na pamet? Pa i sad ideju. Već postoji firma koja se bavi skupljanjem starog vožđa, veš mašina i ostalog, ne znam šta ću sa ovim. Zašto ne bi postojao kombi koji odnosi uspomene bivših ljubavi? Znaš, ono, odnosimo stara ljubavna pisma, parfeme, plišane medvediće i ostale ljubavne gluposti. To može biti korisno. Ti se rešiš toga, oni to skupe na neku gomilu, razvrstaju i opet prodaju kao nove uspomene. Jer realno, tebe nije briga gde je bio taj medvedić pre. Ti nemaš pojma da je upravo ta igračka bila razlog što se neki Pera Peris bacio s Brankovog mosta. Tebi je to nova uspomena, znaš. I pa i sada, osim što možeš u taj kombi da ostaviš sve te uspomene, kao suvozač u kombiju ide ljubavni terapeut. Pa kad se otarasiš svih nepotrebnih stvari, možeš malo i da mu se požališ, znaš. Možda se malo isplačeš. Znaš, u kompletu, to je jedan dobar biznis. Mislim, to se dodatno naplaćuje, ali nije to nešto mnogo, znaš. Duševni mir nema cenu. Aj, puštaj ovo Petro što su došli da odradimo ovo, pa posle da idemo na piće.